Sin digne ribicu, uzme od nje jednu ljusku, pa ribicu baci u vodu, a ljusku zavije u maramu. Posle nekoga vremena, idući tako po svetu, nađe lisicu gde se uhvatila u gvožđa. Kad ga lisica opazi, reče mu: "Po Bogu da si mi brat, pusti me iz ovih gvožđa. Ja ću ti kad god trebati, samo uzmi od mene jednu dlaku, pa kad ti zatrebam, samo je malo protri." On uzme od nje jednu dlaku pa je pusti. Opet tako, idući preko jedine planine, nađe kurjaka gde se uhvatio u gvožđa. I kurjak, kad ga vidi, reče mu: "Po Bogu da si mi brat, pusti me, ja ću tebi biti u nevolji, samo uzmi od mene jednu dlaku, pa kad ti zatrebam, samo je protri." On uzme dlaku od kurjaka pa ga pusti. Iza toga carev sin, opet dugo putujući, srete jednog čoveka pa ga zapita: "Za Boga, brate, da li si čuo kad od koga gde se dvori zmaja cara?" Ovaj ga čovek lepo uputi i kaže mu i vreme u koje valja da je tamo. Onda mu carev sin zahvali, pa pođe u napredak i jedva jednom dođe u grad zmajev. Kad uđe u zmajeve dvore, nađe svoju ljubu i oboje se vrlo obraduju kad se sastanu, pa se stanu razgovarati šta će sad, kako će se izbaviti. Najposle se dogovore da beže. Brže bolje spreme se na put, sednu na konje, pa beži. Kako oni umaknu iz dvora, a zmaj na konju dođe. Kad uđe u dvor, ali carice nema. Onda on stane govoriti konju: "Šta ćemo sad? Ili ćemo jesti i piti, ili ćemo terati." Konj mu odgovori: "Jedi i pi, sići ćemo ih, ne staraj se." Kad zmaj ruča, onda sedne na konja, pa teraj za njima. I za tijeli čas ih stigne. Kako ih stigne, caricu otme od carevog sina, pa mu reče: "Ti idi s Bogom, sad ti praštam za ono što si mi u podrumu dao vode, ali se više ne vraćaj ako ti je život mio." On siromah pođe malo, ali ne mogavši srcu odoleti, vrati se natrag. Pa sutradan opet u zmajev dvor i nađe caricu, a ona sedi sama u dvoru i suze roni. Kad se nanovo videše i sastaše, počeše se opet razgovarati kako bi pobegli. Onda reče carev sin njojzi: "Kad dođe zmaj, pitaj ti njega gde je dobio onoga konja, pa ćeš mi kazati da ja tražim onakoga, ne bismo li mu kako utekli. Sa otim otide iz dvora." Kad zmaj dođe kući, ona mu se stane umiljavati i previjati se oko njega i od svašta se s njime razgovarati, pa mu najposle reče: "Ala, imaš brzog konja, gde ga dobi, tako ti Boga." A on joj odgovori: "E, gde sam ja dobio, onde ne može svak dobiti. U toj i toj planini ima jedna baba, pa ima 12 konja za jaslama, da ne znaš koji je od koga lepši. Ali ima jedan u budžaku konj, kao da je gubav, tako se čini, ali je on najbolji. On je brat moga konja. Njega ko dobije, može u nebesa ići. Ali ko hoće da dobije od babe konja, valja da služi u nje 3 dana. Babe ima jedna kobila i ždrebe, pa tu kobilu i ždrebe valja čuvati 3 noći. I ko za 3 noći sačuva kobilu i ždrebe, baba mu da konja da bira kojega hoće. A ko se u babe najmi, pa za 3 dana ne sačuva kobile i ždrebeta, on je izgubio glavu." Sutradan kad zmaj otide od kuće, carev sin dođe, pa mu ona kaže sve što je čula od zmaja. Onda on otide u onu planinu k babi i došavši k njoj reče: "Pomozi Bog bako." A ona mu prihvati Boga: "Bog ti pomogao, sinko. A ko je dobro?" On joj reče: "Rad bih u tebe služiti." Onda mu baba reče: "Dobro, sinko. Za 3 dana ako mi sačuvaš kobilu, daću ti konja kog god hoćeš. Ako li ne sačuvaš, uzet ću ti glavu." Pa ga onda izvede nasred dvora, oko kojega je bio sve kolac do koca, i na svakome kocu po ljudska glava. Samo na jednome nije bila. I ovaj je kolac sve jednako vikao: "Daj baba glavu." Baba mu sve ovo pokaže pa mu reče: "Vidiš, ovi su svi bili u mene u najmu, pa nisu mogli kobile sačuvati." Ali se carev sin od toga ne poplaši, nego ostane kod babe da služi. Kad bude uveče, usedne on na kobilu pa u polje, a ždrebe trči uz kobilu. Tako je sedeo na kobili jednako, a kad bude oko ponoći, on zadrema na kobili i zaspi. A kad se probudi, a on opkorači u nekakvu kladu pa sedi na njoj i drži ular u rukama. Kako to vidi,
prepadne se pa skoči da traži kobilu i tako tražeći je udari na nekakvu vodu. Kad je vidi, onda se seti one ribice što je iz lokve u vodu bacio, pa izvadi iz marame onu njezinu ljusku. Protre malo među prstima, a ribica mu se ujedanput javi iz vode. Šta je, pobratime? A on joj odgovori. Utekla mi babina kobila, pa ne znam gdje je. A ribica mu reče. Evo je među nama, stvorila se riba, a ždrebe ribić. Nego udri ularom po vodi i reci, dura babina kobila. Onda on udari ularom po vodi govoreći, dura babina kobila. A ona odmah postane kobila kao što je i bila i iziđe sa ždrebetom na obalu. Onda je on za ulari i uzješe pa kući, a ždrebe uz kobilu. Kad dođe kući, baba njemu daje jesti, a kobilu uvede u konjušnici pa sve žaračem. U ribe, kurvo! A kobila joj odgovori, ja sam bila u ribama, ali su njemu ribe prijatelji, pa me prokazaše. Onda opet baba, a ti u lisice. Kad bude pred noć, on usedne na kobilu pa u polje, a ždrebe trči uz kobilu. Tako je sedeo jednako na kobili, a kad bude oko ponoći, on zadrema na kobili i zaspi. Pa kad se prene, a on opkorači u nekakvu kladu pa sedi na njoj i drži ular u rukama. Kad to vidi, prepade se pa skoči da traži kobilu. Ali mu odmah padne na pamet što je baba kobili govorila, pa izvedi iz marame onu lisičiju dlaku i protreje. A lisica u jedanput te predanje. Šta je, pobratime? A on odgovori. Utekla mi babina kobila, pa ne znam gdje je. A lisica mu odgovori. Evo je među nama, stvorila se lisica, a ždrebe lisičić. Nego udri ularom o zemlju pa reci, dura babina kobila. On onda udari ularom o zemlju govoreći, dura babina kobila. A kobila postane kobila kao što je i bila, i jedanput se sa ždrebetom obri pred njim. Onda je on za ulari i uzješe pa kući, a ždrebe uz kobilu. Kad dođe kući, baba mu iznese ručak, a kobilu odmah uvede u konjušnicu, pa sve žaračen govoreći, u lisice, kurvo! A ona joj odgovori, bila sam u lisicama, ali su lisice njemu prijatelji, pa me prokazaše. Onda opet baba, a ti u kurjake. Kad bude pred noć, carev sin usedne na kobilu pa hajde u polje, a ždrebe trči uz kobilu. Tako je sedao na kobili jednako, a kad bude oko ponoći, on zadrema i zaspi na kobili. A kad se prene, on opkorači u nekakvu kladu, pa sedi na njoj i ular drži u rukama. Kad to vidi, prepadne se pa skoči da traži kobilu. Ali mu odmah padne na pamet što je baba kobili govorila, pa izvadi iz marame kurjaču od laku i protreje. A kurjak u jedanput te predanju. Šta je, pobratime? A on mu reče, utekla mi babina kobila, pa ne znam gdje je. A kurjak mu reče, evo je među nama, stvorila se kurjačica, a ždrebe kurjačić. Nego udri ularom o zemlju pa reci, dura babina kobila. On onda udari ularom o zemlju govoreći, dura babina kobila. A kobila postane kobila kao što je i bila, i u jedanput se sa ždrebetom obri pred njim. Onda je carev sin za ulari i uzješe pa kući, a ždrebe uz kobilu. Kad dođe kući, baba mu da ručak, a kobilu uvede u konjušnicu, pa sve žaračem govoreći. U kurjake, kurvo! A kobila je odgovori. Bila sam u kurjacima, ali su kurjaci njemu prijatelji, pa me prokazaše. Onda baba iziđe napolje, a carev joj sin reče. E, baba, ja sam tebe služio pošteno, sad mi daj što smo pogodili. Baba mu odgovori. Sinko, što je pogođeno, ono valja da bude. Eto, od 12 konja, biraj kojega hoćeš. A on reče babi. Ta šta ću birati, daj mi onoga iz budžaka, gubovog. Za mene nisu lepi. Onda ga baba stane odvraćati. Kako bi ti uzeo onoga gubavog kod takih krasnih konja? Ali on jednako ostane na svome govoreći. Daj ti meni koga ja hoću, tako je pogođeno. Baba ne imajući kud kamo da mu gubavoga konja, a on se onda s njom oprosti pa pođe vodeći konja na ularu. Kad ga odvede u jednu šumu, otre ga i uredi, a konj sine kao da mu je zlatna dlaka. Onda on usedne na njega pa ga potrči, a on poleti baš kao tica i za tili čas ga donese pred zmajeve dvore. Carev sin kako uđe unutra odmah reče carici, spremaj se što brže.
i tako se brzo spreme sednu oboje na onoga konja, pa hajde s Bogom putovati. Posle malo kad zmaj dođe i vidi da carice nema, rekne svome konju. Šta ćemo sad? Ili ćemo jesti i piti ili ćemo terati? Jeo, ne jeo, pio, ne pio, terao, ne terao, nećeš ga stići. Kad to zmaj čuje, odmah sedne na konja, pa poteraj. A njih dvoje, kad opaze s ovom zmaja gde ih tera, prepadnu se, te stanu nagoniti konja da brže trči, ali im konj odgovori. Ne bojte se, ne treba bežati. Kad jedan put, ali zmaj već da ih stigne, onda konj pod zmajem poviče konju pod carevim sinom i caricom. Za Boga, brate, pričekaj me, hoću da crknem tebe, vijajući. A ovaj mu odgovori. A što si lud te nosiš tu alu? Nogama ovreten te njega o kamen, pa hajde sa mnom. Kad to čuje konj pod zmajem, a on mahne glavom i snagom, a nogama ovreten te zmaja o kamen. Zmaj sav prsne na komade, a konj se s njima udruži. Onda carica usedne na ovoga konja i tako otidu sretno u njezino carstvo i onda ostanu carujući do svoga veka.